Prosim. Marko, kako je? Pa dobro, poslije pobjeda je uvek, da. Uvek dobro. Svakim danom sve bolje i bolje. Svaki dan bolje i bolje. Idemo i sad kući protiv Grafičar na 3 boda. Da, bravo. Ovo takmice je dobro došle posle sloge, posle jednog trenutka koji nije bio dobar, jer si ti si dao gol, ali bilo je tako kako je bilo, tamo si pogodio prečku. Sad je redno sledećoj utakmici pa, da uđe. Nadam se i ako Bog da, da bude isto kao prošle kolo što smo igrali kući, da dam gol, pa ako Bog da i možda i dva. Da, kaži mi kako prolaze dani, sve si više Piroćanac. E pa, tako je sad, šta vreme, što više sam tu i polako sam se navikao sve. Kako se snalaziš u gradu, ljude? Pa, odlično. Lijep grad, mali, top. Super. I sve kako treba. Pravi se atmosfera dobro pred Grafičar. Šteta ako ne bude gledalaca, Pirot voli to. Pirot živi za derbi meče. Pa dobro, i to i Pirot, vidim da ima publika, bit će dosta ako dozvole. Ako dozvole, ako ne, to je malo šteta, no šta se radi, mora i tako da se igra. Da se produži sa 3 boda i da guramo kako treba. Ja si prošli put rekao, ovde igrao Makedonac Dragi Pavlov, ja sam ga zvao Mr. Gol. Mr. Gol. Da, jedva čekam da napraviš seriju, da ti budeš novi Mr. Gol. Pa nadam se da daću sve od sebe, da ga naslijedim, da dam šta više golova. Da budeš novi Dragi Pavlov. Marko, neka je sa srećom. Hvala puno. Srećno.